Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Hroniku Zapadne Srbije na programu Nacionalne televizije Melos. Za početak pregled najvažnijih vesti dana. U Aleksincu se sinoć srušio helikopter Gazela Vojske Srbije. Na sreću nije bilo poginulih. Kakve muke muče meštane Bogutovca kod Kraljeva? Upoznajte Radomira Antića, čajetinca koji ima posebne veštine. Javor Matiz završio pripreme i spremno čeka Superligu Srbije u fudbalu. Helikopter Gazela Vojske Srbije srušio se sinoć u reonu aerodroma Aleksinca prilikom redovne letačke vežbe, ali sreću nije bilo poginulih. Prilikom redovne letačke obuke i vežbe van aerodromsko sletanje, sinoć je došlo do oštećenja helikoptera Gazela H-42 iz 98. vazduhoplovne brigade ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane oko 19 sati i 10 minuta u reonu sela Vukašinovac u opštini Aleksinac, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Ovo je samo šturo obaveštenje koje je objavilo Ministarstvo odbrane, ali se našoj redakciji javio meštanin sela Vukašinovac, Momčilo Milojković, koji je bio prvi na mestu udesa sa željom da pomogne pilotima. Kako je navedeno, u helikopteru su bila dva člana posade, koji prema prvim pregledima nemaju težih povreda i koji su van životne opasnosti. Za televiziju Melos iz sela Vukašinovca kraj Aleksinca, Dušan Stevanović. Sa penzionisanim potpukovnikom Radomirom Antićem, četinci su imali priliku da se upoznaju na neobičan način u novembru 2016. godine, kada je svoje veštine koje spadaju u alternativnu medicinu stavio njima na raspolaganje. Naime, tada je ovaj viši sportski fizioterapeut i počasni doktor sportske medicine, sve koji su se te večeri našli u prostorijama biblioteke, upoznao sa svojom knjigom Veština lečenja mojih predaka i na praktičan način. Zovu ih kostolomci, a u stvari oni leče. Veštim rukama nameštaju kosti koje su podlegle povredama ili su je izmestile iz ležišta iz bilo kojih razloga, rasterećuju sabijenu kičmu, čine ljude ponovo pokretnim, a sve uz pomoć sopstvenih ruku, na osjećaj, veštinom koja se poseduje, ali i uči. Jedan od takvih narodnih iscelitelja je i Hadži Radomir Antić, potpukovnik u penziji, koji na Zlatiboru već 30 godina provodi veći deo svog vremena uživajući u lepotama prirode i pomažući onima koji pomoć od njega zatraže veštinom svojih predaka. Deda je uvek pričao, sinko, sve ide iz glave, kičmene moždine, iz koske. Kost je kriv za svaku bolest što se dešava u čovečem organizmu. A sve u našem okruženju, na ovoj zemaljskoj kugli, sve mora da bude u vinklu. Sve mora da bude u sklopu prirode. Sad neko kaže, ti ne smije da kažeš izlečenje. Izlečenje? Nemam bola, nemam ništa. Na Kongres sportske medicine u Grčkoj promovisan je u počasnog doktora sportske medicine. Dobio je i blagoslov sa Hilandara, a položio je i državni ispit za višeg sportskog fizioterapeuta, kako bi svoje znanje i umeće stavio u savremene tokove. Tradiciju zlatnih ruku preneo je i na decu. Sa mojim sinom Bojanom, Jelanom, Ivanom, oni su savremeni, oni sve kažu mišić, mišić. A mišić je tvrd, spaza mišiće. Jer taj mišić dobija hranu iz koske. I ja kad vratim kost u ležište, taj mišić spazam se popusti. Hadži Radomir Antić dobio je u Italiji zvanje instruktora sinapsologije, a da se može nazvati isceliteljem, dokazao je na hodočašću u Jerusalim, gde je tokom puta, s početka ne naišavši na odobravanje sveštenika, što se kasnije promenilo, izlečio mnoge od svojih saputnika. Bilo je tu iščašenja, nagnječenja, lomova. Svoj sistem rada objašnjava jednostavno. Šta radim? Otvaram kružnu cirkulaciju, vrh ruke, vrh noge, vrh glave. Ja sam je mozak otvorio da stigne do kičme koju sam polako izvlačio pršljen od pršljena, da pošalje radnike i vojsku, ja kažem kao generalštabni oficir, da pošalje vojsku, da to sanira, da sve uradi, da vrati u prvobitno stanje. Mnogi znani i neznani bili su na tretmanu kod ovog kostolomca. Bilo je pohvalnih tekstova o njegovom radu u srpskim novinama i časopisima, raznih priznanja, a uskoro ga očekuje još jedno o kojem će govoriti kada bude vreme. Ono što je Hadži Radomiru najvažnije jesu ljudi kojima je odagnao bol i vratio osmeh na lice.
Nastupajućeg vikenda počinje Superliga Srbije u fudbalu. Povratnik u društvo najboljih je Javor Matis. Završili su pripreme fudbaleri Javora, pripreme koje su trajale 40 dana i u novo takmičenje ulaze sa velikim ambicijama. Fudbaleri Javor Matisa sutra gostuju aktuelnom šampionu države Srbije, ekipi Crvene zvezde. Najveći srpski stadion će okupiti bez sumnje puno gledalaca, jer će aktuelnog šampiona pozdraviti navijači crveno-belih. Sa druge strane, Javor Matis može da računa na podršku Ivanjičana koji žive i rade u Beogradu i nije ih mali broj. Pred odlazak u Beograd novinarima su se obratili Igor Bonđulić, trener ekipe, i Marko Kolaković, igrač odbrane Ivanjičkog superligaša. Pa iza nas je 40 dana priprema, dobrih treninga, utakmica, 7 smo odigrali, gde smo zabeležili 3 pobede, 2 nerešene i 2 poraza. Jedan period upoznavanja ekipe, mislim da smo odradili jako dobre pripreme, da smo ispunili sve ono što smo planirali od početka da odradimo. Pojačanja su adekvatna za našu ekipu, mislim da će nam značiti u ovoj sezoni. Javor je prethodne sezone imao dosta dobar tim, dosta dobro uigranu ekipu. Osnovili smo se većinom na igrače iz prošle sezone, kažem, uz ova 3 pojačanja koja su stigla za sada u klub, mislim da ćemo biti konkurentni u takmičenju. Došli smo do jednog stepena gde ćemo, evo sad ulazimo u sezonu i imamo verovatno najjačeg mogućeg protivnika u prvom kolu. Mislim, to neće ništa poremetiti naše ambicije i naše planove, pokušat ćemo da u utakmicu uđemo maksimalno odgovorno, maksimalno ozbiljno na takmičarsku utakmicu. Pokušat ćemo da ostavimo što povoljniji rezultat, igrat ćemo onako kako Javor igra godinama unazad, po čemu je prepoznatljiv. Posle nekih godinu dana vratili smo se u društvo najboljih. Svi znamo da nas žreb nije pomilovao ova prva 3 kola. Znamo da igramo protiv 3 ekipe koje su prošloj sezoni osvojile prva 3 mesta. Prva od njih je Crvena zvezda, ekipa o kojoj ne bih mnogo trošio reči, ekipa koja na svakoj poziciji ima bar po jednog izvanrednog igrača. Što se tiče nas, idemo u Beograd da odigramo jednu dobru kvalitetnu utakmicu, da pokažemo kvalitet. Moramo verovati u sebe, jer jedino tako možemo doći do nekog pozitivnog rezultata. Završeni su radovi na samom stadionu i, kako saznajemo, oko 250.000 eura je potrošeno na sanaciju ulaza, krečenje, molerske radove, zatim je na celom stadionu zamenjena trava i postavljene nove ograde. U novu sezonu Ivanjičani ulaze sa velikim ambicijama koje se ipak odnose na plasman u gornji deo tabele koji garantuje opstanak. Prvog dana vikenda u Srbiji se očekuje sunčano i nešto toplije vreme nego prethodnih dana. Tokom jutra maksimalna dnevna bit će 18 stepeni, a u toku dana 31 stepen Celzijusa. Poštovani gledalci, pratili ste Hroniku Zapadne Srbije. Ostanite uz program Nacionalne televizije Melos. Želim vam prijatno večer.